Ljudi, dajte mi ispuniti ovo jednu želju, molim vas. Da. Da, verovatno. Iako sam klekao ispred njih, ja sam već znao odgovor, jer je poenta ovog putovanja da svi moraju da kažu da. Ići na putovanje sa više ljudi je komplikovano. Svako ima svoje ukuse i želje, gotovo je nemoguće da napraviš plan sa kojim će se svi složiti. Zato je svako dobio po jednu želju. Na tu jednu avanturu svi moraju da kažu da. Da li želite da idete u najstrašniji deo Pariza gde su kostori svuda oko vas? Da. Da li želiš da postiš stadion najboljeg fudbalskog tima i pojedeš travu sa terena? Jej, da. Svakim provedenim danom smo ispunjavali želje jedni drugima. Sve do zadnjeg dana. Jer za kraj smo čuvali moju želju. A vidjet ćete koja je moja želja bila. Dobrodošli u film Bonjour Adventure. Guca, odavno ti ovo nisam rekao. Šta? Ti izgledaš kao jedna obična osoba. Pa ide u Pariz. Hell yeah, bro. Boys, boys are going. Ljudi, priča počinje i kao Avengers i sad trebamo se okupimo, trebamo Avengers Assemble. Oh my god, kreće najbolji road trip ikada. Bro, pao je mrak, dok mi sve organizujemo, evo sad smo u Novom Sadu, kupimo jecu, ostavili smo boys. Avengers Assemble! Avengers Assemble! Spremno? Ja sam kuk. Avengers Assemble! Ovo je samo za hardcore fanove koji su gledali pre 8 godina naše klipove. Avengers Assembly! Idemo u Pariz! Boli, ima neki poklon za putovanje. Oooo! Let's go! Boli je zaspao pošto je on danas imao ispit, položio ga je i sinoć nije spavao jer je bukvalno učio cijelu noć. Mi se spakovali, pogledajte ovo. Pogledajte koliko moja torba kipi, ali nisam jedini. Pogledajte ovo, gledajte koliko kipi, bret. Fora što kad dođemo u Pariz, prvi dan moramo da vucaramo sve stvari sa sobom. Kako sam uzbuđena. Svi ćemo biti nispavani jer Mila i Luka dolaze u 12:30, avion je u 4. Ja sam već umoran, znači ja ću zaspat sad na podu. Možemo raditi test, ja ću zaspat. Nego inače. Uraz, ne idemo na skijanje, kakav to jakna? Znam, to je za skijanje čak. Ajde na 3-4 sada kažemo svi šta mislimo. 3-4 sad, it's a me, Mario! Što niko od vas nije o čemu ne razmišlja. Ja bi sam bila ono overwhelmed, nešto zašto. Ajde opet, 3-4 sad. Vi, Mario! Šta radite? Guca ribala pol danas. Mi smo platili putno osiguranje, zato što nije brat zna medicinu, tako ako se nešto desi. Zašto nam je pesma putovanja januar? Da sam lepa i odlazi. Nešto, Deda Mraz u mraku, tako je nešto. Deda Mraz u letu, tako ja znam. Da sam lepa i odlazi. Luka, Mila i Bole prvi put lete sa velikim avionom i Jeca drugi put leti. Istu destinaciju. Bole kontemplate life, gleda u avionu. Šta kažem? Ja zapravo ne volim avione. Čajem, ajde su mirisu. A idi se ne uzla tako. Kakav vam je bio prvi let?
Bio je dobro, hvala, malo sam se iznomila, očekivala sam gore. Bilo je dobro, dupe me jako boli, onaj kust, nisim imao nikakva problema sa ušima. Funkcionišemo na 3 sata sna, maksimalno po osobi, nemoj da snijem. Za sad preživljavamo. Pogledajte, šetam svi ko zombi. Šta se kaže, Mila? Merci. Šta to znači? Ne znaš što znači merci? Kako se kaže croissant na francuskom? Croissant. Brings back memories. Znači, meni se ovako me vraća se. Sad dođem u metro, kaj ne plače, brad. A nije imao onoga za slikanje, to je tu bilo, da ovo? Da smo se naspali, sad bi se svi smeli od sreće. Ali trenutno je stanje ovako. Goca, jesi ti ga spavala? Nisam, vrat, nisam ništa spavala. Dalje mi je crveno. Probam da okrenem. Promeni drugi neki smjer. I mene je crveno. Oh my god, ne možemo pola da prođemo. Mi se ne možemo sad vratiti nazad. Čekaj, what the hell, kako možu nama doći, mama neće. Mi smo prošli metro, imamo svi iste karte, njima ne radi metro. Imamo kartu. Imamo kartu, tako je. Iza tebe bole. Oh my god! Nispavani i ucarali smo svoje torbe. Na sve to su počinjali protesti u Parizu, neke stanice nisu radili i još su naše karte bagovale. Entuzijazam je brzo nestao, ali sam ja odlučio da ga povratim svima. Otešli smo na lokaciju sa predobrim pogledom na ceo Pariz. Ne. Ne vidi se ni tovore. Ne vidi se. Nije vredilo. Okej, ovo nam je definitivno sve propalo. Nismo dobili dobar pogled, sve je u magli, pogledajte Eiffel Toranj kako izgleda dobro. Da, to je Eiffel Toranj. Ovo tu. Usiraj se, mislim, iako su usiranice vid sve, no. Čuo sam par puta rekao deport, znači moramo izaći. Konče ljudi, idemo u smeštaj. Kiša, umorne, spavanje, tuga, strah. Ne, kolika tuga? Ne možemo biti tužni u Parizu. Pa nije što sam tužni u Parizu, nego što u carama laptop i 55 stvari u torbi. A nema vez. Čar biti, čar toga što si turist. Čar toga što si turista. Ja se nadam da je fake. Ajde, god se ključaj. Sprdamo se preko puta i negdje tu. Boš nije haunted. Sad sam baš mislila se ozbiljno. Ali je lijepo. Tu će Luka, Mila je dole. I? Legit, ono udobno. Kafi, no? Ovo gledaj lit igračke, ve. Ekstra, brate. Ok, Google, play baguette song. Ovo se poje parče mu. Lik je poljubio, gledajte, baguette. Čisto u crnom, brat, ova doba. God damn, bro. Gle kadar, brat. Da, brat, ova tema. Ovo putovanje je komplikovano, već juče smo to osjetili. Zašto svako ima svoje želje, svakome je teško da se svide, svi ima sve želje. Odlučili smo da svako ima po jednu želju koju moraju svi da urade. I svi moraju da uživaju u tome. Mora biti legalno, ne samo da trčimo goli po Parizu. Nadam se, niko ne ima takve želje. Damn. Luka, kao fuck, propala mi ideja. Počinjemo sa boletovom idejom, a to je da idemo u kuću, drugu kuću od Mesija. Hajde, hajpuj se. A plot twist, moramo se svi slikamo kao Mbappe. A vi djeca znao! Ja sam veliki fan, ja sam hajpovana. Ja vam kažem, znam, možda čak 4 igrača da napravim. Ajde. Neymar, Messi, ovaj... Mbappe. Mbappe i... Joj, moram jako da razmislim. Daj prvo slovo, bo. Pa ja ne znam. Kure si žen, idemo tamo. Sila Mila, gde si sela? Sad mi to kažeš, brate. Osušila se. Sedi ti, brate.
Ajde. Izgledaju na sve ono isto, to isto. A je? Da. Sad ispoštuj svoju želju i nabroj sve ove ljude. Znala sam. Messi. Messi, Neymar, Mbappe, Verratti, Navas, Ramos, Hakimi, Donnarumma. Šta neko ne možeš da izlupetaš imen, ja ne znam da se pogriješio. Ali rekao sad. Kažem. Wow. Bro, nisam znao da je ovako veliko. Dobre, vrat. Konačno mogu da vidim kako kose travu. Očekivala sam da je mnogo teže te gledati. Kontaš kao da ste kao jako... Kao da je futbol, da je jako teško gledati. Da, a u stvari, sa zadnjeg reda. Gledno sve, brat. Ti zadnjeg reda vidiš dobro kao da si skoro u prvom redu. Jesi, ja nikad nisam bio na utakmici u suštini. Nije, kažem moram početi gledati futbol da idem na utakmici. A imam osjećaj da je u prvom redu teško gledati. Da je čak bolje biti malo dalje. Bolje ćemo pojesti malo trave, ajdi. Da. Malo tam dalje da ne idu turisti. U 33. minutu ste dobili crveni karton. Kako možete da komentarišete to Mbappe? Sećam se kad sam bio u Teenage Mutant Ninja Turtles, kako se ja borio s onim pacima u... Pacu je tvoj prijatelj, on ti je bukvalno te trenirao. Kako sam ja prijatelj? Ti si Leonardo da Vinci. Ja sam Leonardo da Vinci. Kad sam ja crtao Mona Lisu, sećam se, došla mi jedna emocija. I to je bila užasna emocija. 33. minutu, došla to je emocija opet, ja krenem sam ga šibam. I to je bio naš bokser, Leonardo da Vinci. Mislim kao, nije nam bilo jasno zašto Luk spominje Ninja Kornjače. Ja. Sad je rekao. Ovo je bilo elitan intervju, elitan. I ti ćeš jest travo. Neću, ja sam neću da se manjim. Znaš oko mene ovo se radi, ja nemam da objasnim. Meni ima moći kod cijel život gledam futbol, brat. Ja znaš bolo kako mi podržavamo tvoju ideju. Znači ti imaš da jedeš travu u njecinom hudu, brat. Igrat ćemo, brate, nije problem, brat. Dres, brate, Mbappe, ja ne znam. Hoće? Daj ste mi budali. Nemo. Bro. Moram da imamo ponovno intervju, Luka. Drugi intervju u 60. minutu kada je dobio crveni karton. Nakon što ste bili izbačeni sa utakmice, u 66. minutu ste istrčali opet na teren. Šta vam je to sudija skrivio? Rekao mi je... no balls, ne istrčati. Eno, ajde, okej, okay. Ja istrčem napolje. Pitanje iz publike? Može, jedno pitanje, može. Kakav je bio učitelj Splinter? On me je trenirao od kada sam bio rođen, dok sam bio mali, kao, ajmo futbol. Okej, okay, ja ga prebijem, naravno. Kao 33. minuti. Izvinite. Šta se desilo sa vaša tri brata? Igra u Barceloni ili? Ne. Bili smo jednom u Houston. Dođe neko. Papa! Papa! Ubio ih oboje. Sa dva metkova, tri mrtva. Oh my god. O, dresovi svi. Ovo je bukom kao ono prvi dresovi. Oh my god. Cijela istorija, razumem? A su bili mršavi, bre. Mi stvarno, bre. Ovo je bio čudan period. Imamo, ovo je najnoviji. Oooo! Osta džunic! Oh my god, dao si. Što kao gledamo? Kao primjene se klub. Oh my god! Ajde stanemo onako u red, idemo. Jo. Šestom kao idemo u utakmicu. Zagrijevanje, druže. ne znam, bukvalno. Crveno kao. Znam se ako svi oko tebe vrište, ili? Oh. Šta ćemo mi jesu slastiku? Znam da ovo je fake trava. Vidiš tačno? Znači do ovde je veštačka. Nima, mislim moram se provući, ali će lig da se naljuti. Nemoj, brate. Nećemo illegal, nemoj. To je to. Uspeli smo. Sad ću da pitam ovog lika za travu. I'm sorry. Maybe this is a little bit unusual. Can I get a little bit of the grass? Just a small grass. A pick. Ja ne vrlo. Ja ne vjerujem. Gledaj smo trave dobili. Može biti. Bro.
Uuu, ajde smo. Dobre, trava, brad. Mogu pojedem? Moram ja pivno. Naši ljudi. Ajme za čoška da jedeš. Naši, naši. Dobili smo trave. Uzmite za poneti. Konstantine. Evo ti malo trave, tu ga nema. Hvala. Pitaju ljudi za travu, siću ljudi. Take grass, take grass. Merci. Brati, ono, salata neka. Brati, imam baš puno viška trave. Meni daje malo zubima. Bukvalno sam sve u Parizu vidjela pre Eiffelove torne. Kad ti je patika? Imaćeš gušu patiku od svega Pariza? Bože, hvala ti. Ko je seljanka? Ajde. Uglavnom, istorija se ponavlja. Pukla ti čizma. U Parizu. Ja ne znam, Pariz donosi neku nesuću za ove čizme. Prvi put vidim da prodaju kutiju za igle i konac. Bravo. Nemam gdje da si rekao a little bit of grass. Small grass sam rekao. Small grass, small grass, please. Znaš da igraš kao San Andreas? Pisi. Bole, bukvalno si imao prejaku ideju, znači niko nije verao u tebe i bude sretan da si iznenadio. Under promise, over deliver, brate. Realno. Paris lopta 30 evra košta. Evo, od golmana dres 100 evra. Pa gle, dres 115. Šta? Dobro, jeste Messi, brate, ali nije ono... Buraz, nema bolje od njega. Figurica Messija, 15 evra. Ranac, to baš dobar, 60 evra. Sportska torba, 50. Sad imamo tvoju želju. Pa da. Moja želja je krstarenje rijekom Senom. Po centru o, idemo. Sada? Šta? Aj joj. Idemo rijekom, brodom. Ja skroz cijel grad. Ove želje se bolje i bolje. Znači. Nemoj sad pored tebe, čovjek. Prvo smo zabranili, Bole tu, Mili i Luki da gledaju kroz prozor. Zato što prilazimo Eiffelovom tornju. Oh my god, Bole, naš kako je dobro. Oh. Ubeđe mi da sačuvaju da vidjet jednom srema. Nemoj da gledaš. A bio je dobro, ali tako? Ja pa mi je ovo! Kako je bilo dobro? Po ruku, nemoj da gledaš, nemoj da gledaš. 3, 4, sad. Kad sam pogledao pa znam da ovdje vidim ima još gure, sto mi. Jucu! Tako da je cheesy, ali dalje cool, brate. Da. Izgleda kao da je onako under construction kao i dalje ono. Nekako mi je previše ono, brate. Rđav je. Da, bukvalno, da. Oh my god, djeco. Jer se vraća sećanja. Pa što plaćemo sreće, majke mi? Naši omiljeni skemeri. A ovi su kao plaćeni da uzimaju pare, ali tako? Svi su kao... A gledaj kako glume, jako je zanimljivo. I kako su ih naše diverse. Znači ovako američki filmovi nemaju ovako diverse kao. Zamisli da glumiš 12 sati. Bro. Provedni su jako loše glume, brate. Ovo u kapi, brate, dobro glume. Ovo se danas zapravo desilo kad smo bili na turu, onaj PSG. Ronaldo je šutirao loptu dok je Messi samo tamo, ne Messi, Mbappe tamo stojao i gledao. Ovo je Zelena Ma. Iza vaču, vrata ljudi. Plačem zbog vetra. Ne zašto je Pariz lijep. Luka na TikToku lik, brate. Pored ovakvih lokacija smo imali lik na TikToku. Čekaj da pokažem šta Luka radi. Aj, šeruj mi net, Mila, molim te. Oh my god, kako dobar Pariz. Ja zapravo glavam Wikipediji, gdje smo mi sada trebali, pa ono kao da uzem... Čekaj, aj ponovi. Ja sam ovaj non stop na Wikipediji, on glavam... Gledam se, aj udri me. Spusti mikrofon. Vidi mi šamačinu. Ovako držiš mikrofon u dalje. Dobro. Gledam Wikipedia se da bi naučio šta radim, šta, gde smo mi sada. Šta radim, Buras? Ja si molim te.
Gledam Wikipediju da još šta radim. Šta radim sa životom? Wikipedija pojavlja! A ništa, naravno, gledam kroz settings. Gledam settings. Telefon. Nema internet. Imam internet samo ono. Samo for fun. Jakube. Stay grounded, always humble. Prošli smo ovu paletu, bar nismo ni pogledali. Paletu? Kako skažu plat. Ljudi, platili smo ovo, aj please da ono gledamo. Znači, zažmurim ispod mosta i ispunit će nam se želja. 3, 4... Svi ste žmurili, provjerio sam. Faka, šta je s mojim željom? Nemoj da gledaš, nemoj da gledaš. Da siđemo da pogledamo triumfalno. Izlazimo, da. Aj sam već kad smo izašli da pogledamo. Evo, gdje te usrala? Po glavi! Po glavi! Oooo! Jete, ostvarit će se želje ispod mosta. Da, to se to kaže. Došla hitna po tebe. Ili ima neku maramicu? Nije maramicu. Nadam se ti želja bila da dobiješ maramicu. Ko još može da kaže, posrali su joj pored triumfalne kapije. Ta negativna sranja možeš da izbaciš iz glave, jeco. Arla si usrala što je bila ova stanica. Kako bi ocenila Pariz od 10 kao najbolji grad ikada i jedan sranje? Pa jedan. Molim djeca, kupi kapu, brate. Da li može neko, molim vas, ja ne vidim sebi na glavi. Dam ti 50 evra ako da uradiš pramen. Ja sto nemoj. Zašto sad pošto je suvo, ne treba nam voda, samo ću da iščešljam. Ja ću početi plakati. Čekaj, slikaj ću ti glavu pošto vidjeti. Je suda govara. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Znači, fencing, ko koga prvo pipne s prstom, taj je pobedio. 3, 4 sad. Jesi vidio? 4 sad. I'm too best and for this gift I feel blessed or little. Has always been and always will until the end. Hello, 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 hello. Kako najlakše upušiti djecu? Imao ću da mi skopam oči. Sa svojim kanđama. Baš je cinematik, brat. Nice. I se menja boja? Menja se, da o? Ovo će biti... Pazno. Sišli smo ranije i sljedeći voz je tek za 12 minuta. Šta zabavno može se desiti za 12 minuta? Quick pump. Niko nije gledao. Wow! Aj opet. Welcome to Watch Mojo. Today we are ranking top 10 hood meals. Coming at number 1, špagete od Mile. Ovo je, ovo nije hood. Dobro, ovo ja jedem, brato. Ovo nije hood. Breaking news, djeco. You're in hood life. To večer smo se morali dobro odmoriti, jer sljedeći dan je bio zahtjevan. E,
ovoga Space Invadera, aj tražimo art od Space Invadera. On je jako popularan street artist. Banksy. Banksy je drugar na neki način. A ovo je sad, on inače Francuz je Banksy. Ne, brate, Space Invader je Francuz. Oh my god, evo ga small art. Small art, ilegalno, ali kao ljudi koji žive tamo su u fazonu. Bro, Space Invader je bio tu i onda neće da obriše, razumeš? Pogledam to. Vidim iz onog sivog. Svi da pomazi taj. Ajde. Sljedeća lokacija je bila Louvre, najbolji muzej na cijelom svijetu. Za divno čudo oko ovoga smo se svi složili, tako da niko nije morao da potroši svoju želju. Jelena, moj. Da li si spremna? Ne. Da li znaš što mi sad radimo? Imamo da vidimo Mona Lizu. Ne, šta radimo? Slikamo. Ultimativni. Jednom u životu. Fart ili art. Ja sam jako uzbuđena. Mislim da nikad na ovako velikom nivou nismo ovo radili. Ljudi, idemo u Louvre na ultimativni art ili fart. Louvre je najveći umetnički muzej na cijelom svetu, tačka. Znači, najpoznatije slike, najveće slike se sve nalaze u ovom muzeju. Cijela istorija ovog sveta se nalazi u ovom muzeju. Ovo je trauma tampoje, vrate. Nije trauma tampoje. Ja kad nešto loše pomirišem, sam je ono odvratom, pobujem muha, ovako tresim glavu. Ja, čekaj, ja to googlujem. I krene, skizofrenija. Smelling things that don't exist, jel'o šta? Skizofrenija. Nimo ništa radi sa mojom pitanjem. Doktore, molim te, pomozimo. Kad pomiriš odmah, ovako tresim glavu. Ja sam to googlovao, naravno. Prije bude skizofrenija. Mirišem nešto što ne postoji. I sad... Slažem se. Bro, I'm sorry, bro. 5 minuta. Evo, cool je. Nice. Art. Art. Wow, art. Oh. Herkules skulptura, art ili fart jec? Iskreno art, pogledajmo to uz, brate. Oh my god, koji detalj u nogama. Pogledaj to. Folka noga u stvari, nemoj pipati. Art ili fart Herkules? Kark. Velik mi djelaj kada bi bio TikToker danas. Fuckboy. Da ovo? Da, iskreno. On jawline oko. Ne uznemiravaj me. Gledaš Subway Surfer. Mislim, ljudi, ne znam što vam kažem. Logično će se ovdje biti art. Da će biti veći izuz. Šta možemo naći ovdje da bude fart? Da nešto što nije lijepo, što nije previdno. Spogledajte ovo. Ova skulptura ima nevjerovatnu priču zato što su je našli bukvalno na njivi. Ne znaju ko je napravio, ne znaju čega je tačna skulptura, ali je doneta ovdje u muzeji. Još uvijek nisu saznali cijelu priču, ali ta misterija čini posebno. Boginja Nike, boginja pobjede. Art. Ovo je moja omiljena skulptura u Louvre. Jako je dobro, djeci. Šta kažeš, art ili fart? Overwhelming artisti, sve. Znači. Svaka slika ima priču, onda kako je nacrtana, zašto je tako nacrtana. Recimo sad ova slika, malo se sjaje pa se baš ne vidi, staći sa strane. Ima cijelu priču, sad ne mogu da se mara sa svime. Recimo, funny stvari su, recimo pozadina. Originalno uopšte nije trebalo da bude crna, to si iza bila neka zelene šume i neka polja, to je vremenom pocrnelo. Vidite njihove oklope, kako djeluju rđavo. To je zato što kad je slikar slikao, actually je koristio kao tanke slojeve srebra koji su zarđali. A plafon iza mene, znači ne znam šta da kažem. Ova epizoda je možda prevelik zalogaj za nas. Mona Lisa je cool, ali pogledaj iza sebe. Šta, brate?
Kako se lik popeo? Sam misliš u Monalizi, art ili fart? Pa, istino, art, što... Ljudi, big question, art ili fart? Jo, ovo je sve tvoj. Jel to art, Amila? Monaliza, art ili fart? Art. Ali... Ne znam da kažem. Overrated. Dobro, ali objektivno gledam sa strane. Ali nije najbolji art ovdje, jel to? Ova slika iza mene je moja omiljena slika, ujedno najveća slika u Louvru. Ovo u sredini, to je Isus Hrist, pored njega Devica Marija. Nosec je prikazano venčanje gdje je on bio i tu je prvi put kao, tu se prvi put desilo njegovo čudo i ovo je prvi put kada je Isus Hrist promijenio vodu u vino. Je ono veselje i slika je ogromna, ono kompozicija je nerealna, detalji su. Ljudi, Louvre je nešto što morate da posjetite jedno u životu. Znači, tolika koncentracija istorije da to ono mozak boli. Ovo je toliko intenzivno, ovo je toliko nevjerovatno. Ovo je na ovakvom mjestu život postaje nestvaran. Ono toliko je, ne znam. Ja ovo ne znam da objasnim ovaj osjećaj. Onako, samo mi nije dobro. Ja nemam Monaliza. Da, Monaliza iza nas. Ono mi pričamo kao... Doživljaj je toliko jako. Čak i ako ne volite umjetnost, verujte mi, Louvre je, brate, nešto što morate posjetiti. Ja ne mogu snijem uopšte, jako bi teško, brate. Mi nismo spremni za ovaj fart, art or fart. Nema farta. Znači, ovo je plafon, brate, objasni, brate. Ti shvataš da naš ceo život, naš ceo trud nikad neće dostići ovaj plafon, brate. Mi nikad nećemo moći da uradimo dobro kao ovaj plafon. A ti kontaš da je ovdje su actually kao preživjeli kraljevi i ovo je njima kao bio flex room kao ono. I ali oni nisi imali mikrotalasne kao mi. Art ili fart vole? Art i film u isto vrijeme. Dupli art, brate, ovo nije realno. Šta ti gažeš za sliku? Art, ali ne mogu da verujem da je lik slago na slici, brate. Evo jedna od najpopularnijih slika također. Ovdje su sve bangeri, čovječ. Evo Milina omiljena slika. Kako biste ocijenili Louvre od 1 do 10? 20. Pa 10. Mila? 25. Tvoje 10 do 10 će biti najgore ocjenjivanje izla. Kako je bilo gledanje TikToka u Louvru? Srče pizza. Brat, ja sam gledao. Okej, okay, mogu da objasnim. 9, zašto bio sam jako umoran. Pa Louvre ocjenjuješ ne sebe, brate. 10, da? Nice. I Eco? 10. Ne, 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 može se oceni, oh toliko je dobro, stavila, priceless. Ja bi ocenio beskonačno plus 1. Posle ovog predivnog iskustva sljedeća je bila Jecina želja. Ona je poželjela da se vratim u kraj gdje smo ona i ja prvi put bili u Parizu. Bre, ovo je definitivno ghetto, ali ja se ne smrzam, bre. Kao u San Andreas. Znači, pogledaj auto, ovakvi auto su parkirani. Što se dešava, bre? Leo, bre. Mi smo tada spavali u getu. Iako je tada bilo malo strašno, ovog puta nam nije bilo svejedno, jer su u Parizu se pokretali protesti, a neki dijelovi grada nisu bili bezbedni. Opet, željeli smo da pokušamo da ispunimo jedinu želju. Kad odemo tamo, ajde, reći ću, nisam završao do kraja, želim da svima se snimi reakcija. Svi zajedno moramo da igramo Gangnam Style. Oh my god. Ali na glas ide muzika i onako koreografno stojimo u poziciji i igramo Gangnam Style. Legalno. Zašto ne bi bilo legalno, igramo na ulici. I svi moraju to da urade i svi moraju da budu srećni. To je moja želja. Odlično, bra. Ne, to je to, idemo sad u neki girl, autobus. Ova gužva meni daje takav... Jece, sećaš ove stanice? We back in the hood. Osti se ono peku pjesmice na ono odsečenoj ogradi. Peku ne na ogradi, nego na kolicima iz supermarketa. Lažeš. Pogledaj. Oh my god, for real, brate. Stvarno peku. I love it. Bro. I love it. God I love it. Damn, bro. A vidite ovo što peku u roštilj na... Vidim, nije mi dobro, žena da idem, brate. Ubljeni. Toliko ljudi je gledalo u mene i u moju kameru da sam odlučio da je sklonim. Ali sam nastavio snimanje sa telefonom. Znači da se ne lažemo, Jecina ideja je možda bila i najluđa ideja. Sad su videli policiju s oružjem, bro, znači ono... Bro.
A? Bojiš se? Šta se dešava? Jer imam 1200 zvukova, brat. Oh my god, brat. Ljudi igraju futbol, brat. Mapa nam je devojka rekla da sklamimo telefon, da nam ne ukradu iz ruke. Znači... Back to the roots! Mnogo smo, ja sam mnogo više straumirao nego prvi put, zašto mi nismo znali šta radimo. Sad je, brate, nije ni sve jedno. Stano, toliko se izdvajamo, toliko se nam klapamo ovdje, to je nerealno, brate. Nismo mogli da nađemo autobus baš do dela gde smo Jeca i ja spavali prošli put. Ali to je bio taj kraj, Sarcel. Mene već počela da hvata panika, nisam se toliko bojao za sebe, samo mi je bilo glupo da stavljam druge u neprijatnu situaciju. Na sve to je počeo da pada mrak, neke metro stanice su prestale da rade zbog protesta i na kraju smo glasali i odlučili da se vratimo kući. Ali ne pre nego što smo ovo uradili. Treći dan, nova avantura. Baby, you light up my world like nobody else. Ajde, pevaj sna. Ajde, sad svi. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. Na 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 na. Izgleda u Parizu danas neki štrajk. Znači ne idu vozovi, ne ide autobus i ne znam kako će možda doći pošto smo mi na periferiji. Ojoj, ali ovo dobro. A, Luka, dobra želja, priznajem. Upravo sam shvatio da nisam pokazao koja je bila Lukina želja. I Luka, šta je tvoja želja? Pada su u Versaju. Može, idemo u Versaju onda. Ali dva sata. Šta? Dva sata putovanja. Bro, epic je, a? Mind refresh. Mind refresh. Versailles. Prvi utisci. Zlatna kapija. Gle, krov ove desne zgrade, brate. God damn, bro. Snimljivo mi je to što ako si član Europske unije, ako si mlad, dobiješ skoro svuda za džabe ulaz. Louvre, džabe ulaz, onaj juče muzeš smo gledali. Danas, Versailles, Mila i Luka za džabe. U stvari, ja i da sam iz Europske unije ne bi dobio. Šta matam. Ja bi da se doselim. Aj, vas su kriva drva. A šta misliš što neko namjerno uradio? Kogod to da je uradio, vratim ima malo zla u sebi ili nije skontao? Bro, to su cijeli parkovi, ono u fullu šume. Ovo je stvarno predivno. Ja, palata je toliko epic, zasluži jedan timelapse. Dađu sve od sebe da ovo dobro snim. A, za Jamila smo rekreirali ikonik sliku od pre jedno 6-7 godina. I uspeli smo. Mr. Musculus. Ajde jedi, brate, priđi mi, brate, nisi viš klinka. Evo ti. Beži, jeco! Excuse me, pigeon. Excuse me, pardon, pigeon. Merci, pardon. Merci. Merci, pigeon. Pigeon, merci. Bule bu pa te, pigeon. Ljudi, sa moje desne strane čovjek koji je star. Rijetko kada vidim visoki stare ljude, to mi je drago, bitno da ih ima. Ja se uvijek bojim da će jako rano da umrem. Mislim da sve ove tvrđave imaju problem s time da je previše za jedan dan. Tvoj mozak ne može da hendluje uliku umetnosti, uliku lepote, sve odjednom. Ja ću vam ne znam šta da kažem za klip. On snimao sam bar do klipova, ne znam šta ću reći. Verujem da je lijepo i na klipu. Verujte mi, uživo je još 10 puta lepše. Nije kao zabavno kao film, ali neko onako drugačije te pogađa u dušu, ne znam kako da objasnim. Ovakve stvari ne viđamo svaki dan, a svi smo ono pretrpani s TikTokovima i filmovima. I onda kad vidiš ovako neku ono umetnost uživo, direkt ono ispred tebe, zašto kad ovako viš neku skulpturu, kad mišliš o tome kako je neko klesao to, kako je dakle došao taj kamen,
koliko je to teško i neko dublje te pogodi ova umetnost. Ne kažem da TikTokovi, YouTube klipovi, filmovi ne mogu biti umetnost, jesu umetnost, ali ovo nekako drugačiju težinu ima stvarno. Ti razmišljaš o umetnosti i onda sad ta umetnost utiče mnogo više na tebe. Kad gledaš TikTok, gledaš mlam jer si smoren i ne smataš ih toliko ozbiljno. Dok kad vidiš ovako neku sliku, ti razmišljaš o tome i kako je umetnik crtao baš ovaj rib s kojom četkicom koliko je puta morao da povlači, kako je dobro odradio svetlost i jedan deo je tamo, jedan deo je svetao iza. Cijela ova slika velika, ogromna, ali ti sve prilači kao ovom liku. Ko je taj lik, razumeš? I to je sve slika, jer uspio sa ono svetlošće. Vidite kako svetlo samo svetlja belo konje. To su sve neke ono čari umetnosti i slikarstva. I svaka slika je takva. A toliko ima puno slika. I onda brate, posle nekako ja mi će ono, ne možeš da gledaš. Sam pogledaj koliko je detaljno to štirkanje naslikano. Flex room, današnji reper. O, imam Lamborghinija. Louis 14. Boom. Znači ne imam, ali ovo sam htio da vidim ono, jednom ovom životu. Zbog ove sobe si izabrao ovu želju? Da. Bukme moj stomak. Boli te stomak? Ne, tako ono, bilo sam ovo sam brrrr. Ne možda zamisliš šta se ovdje dešavalo, bret? Pa ovdje kao da flex, ono dođi vamo, ono pođemo ono tu, moj mali hodnik. A oni nisu imali mikrotalas, to mi ne razumete. Pa imali su 15 sluga da im greju svojim dahom u kalanom, brate. Evi ti radije da ti neko dah će na hranu da je ugre ili da imaš mikrotalas? Mikrotalas. Brate, još morate svoje. Ne možda na domestiti, Nintendo, brate, nisam. Oh my god. Bilo je dobro. Bilo je dobro, ovaj... Čekaj. Kako se čovjek trudi da smisli neku foru? Luka, reci kako se osjećaš, nije problem, ne moraš ovaj uboš fani, brate. Ne, razmišljam. Sidlim se više od sve ostalo. Bilo mi je ono najlepše. Ovo ti je najbolja stvar. Najbolja. Damn, aj. Napraću sad listu. Prvo, Versailles, Eiffel Tower, Louvre i onda Kapija. A stadion nećeš ispomenuti. Bro, tvar. I Hood, naravno, za nje. Hood za nje, istraumirao se, a? Imamo si kao smo u Star Wars u ovom, brate, tunelu. Nosi lik mleko sa strane kao vodu. A zašto mi se smete za mleko? Otvori džep. Sad malo smo odkuzne mesto. Salama mu stoji u džepu. Salami boj, vidio salami lid, vidio salami lid, bah boj, salami lid. Salami won't fit, won't fit. Salami won't fit. Salami lid, salami lid, ain't gon' fit. Salami lid, ain't gon' fit. Salami lid, salami lid. Ja ništa ne kapiram. Baš smo se fizički iscrpeli. Predložio sam da gledamo Physical 100, to je korejski show koji prikazuje fizički najspremnije ljude. Osim što je bilo zabavno, mislim da nas je sve malo motivisalo za posljednji dan u Parizu. Mi odavit ćemo ovaj današnji dan da iskoristimo maksimalno. Naravno da hoćemo. Mene već bole noge. Nismo li krenuli. Jeste uzbuđeni da čujete moju ideju, moju želju? Ti još nisi... Ja još ovo nisam rekala. A, brate, što tako? Neizvesnost. Sića je jako inspirisan korejskim Physical 100 i hoće da skoči na ovo. Pa bole, hvataj ga, molim te. Nemoj na čošak. Aj, molim vas, držite ga. Dobre, realno da. Na redu je bila Milina želja da posjetimo katakombe. Mila, jesi spremna za horor? Jesam. Mila, gdje se krila? La. Čija ovo žena bila? Ona ga zveknem. Imaš nešto protiv stepenica? Ma ne. Biće danas to zanimljiv dan. Toliko smo već sišli. Ja i Mila ćemo te nosimo. Hoćete majke mi. Ajoj, ovo i dalje ide dole, brate. Pa ja sam gotova, ja ne mogu ovo. Ajoj, ovo nema kraja. Posle 20 minuta smo stigli do dna. Da vam objasnim storyline. Parizu je jednom trenutku bio veliki problem sa grobljem, jer je počeo da širi zarazu. Grad se odlučio da sve ljude koji su prethodno umrli prebace u ove katakombe. Malo je uznemirujuće s ovog pravi ljudi koji su preživjeli, ali opet veliki je deo istorije. Najveća fora, ja i god smo već bili ovde i nije nam baš bilo svejedno. I ja opet ovde ne bi ni išao, ali moram da podržimo svačiju ideju. Svačiju želju. Ja ću vam se saginjem i ovako ću većinu puta da provedem sagnut. Što nego ja sam jedini sagnut. Ostali svi normalno šetaju. Klaustrofobičan si? Da, bojim se kao će se obrušiti na mene. Ovo jeste grobnica, tako da. Bilo bi ironično baš ovdje da umreš. Pogledajte koliko je dugačak ovaj tunel. Imaš osjećaj kao da nema kraja. Mila, ono, outfit za katakombe.
gori, brate. Jako mi je vidište ispod cijelog grada. To su se tuneli koji su se obrušili. Oh my god. Krećem, jel? To je to. Iz druge strane isto. Au, fuj. Ne sviđac? Zašto su actually ljudi pa malo? Jako puno ljudi. Iskreno, meni ovaj ide užas. Ne želim da razmišljam šta je u stvari oko mene. Što manje razmišljam, to mi je lakše. Užas. Najgore deo što se ovde, ovo ne završao, traje i traje i traje i traje. Ne znam li vidite kolika je to dubina, koliko tu puno ima kostiju. Imam osjećaj da sam disrespectful jako. Razumem? To sam ja prvi put onako jako... Jako se osjećam, onako bezobrazno što sam tu, onako odvratno. Neko me ovo spušta se na zemlji, zašto neko... Svaka ta kost bukvalno predstavlja ono jedan ceo život. Bukvalno ovo more ljudi, ostatak ljudi, me posjeća, razumeš kako ću bukvalno i ja posjeća deo toga. A joj je to najstrašniji deo sada. Jap. Mislim da ovdje ima manje stepenica. A ovo jeco, ne idete u pentranje nikako, a? Da se ne lažemo, nije ni meni lako. Mila, koji su ti utisci bili? Nisi vejstovala želja? Pa ne znam, mislim onako. Malo si vejstovala, a? Malo. Nemoj stati na putu. Očekivala sam ja onako, volim morbidne stvari, očekivao sam će biti malo više ono kao... Meni je ovo bilo dovoljno morbidno. Ajmo na Eiffela. Ko se sjeća, ovo je krevet iz našeg starog stana. Tu smo jednom ja, Goce i Vesi spavali u isto vrijeme. Nije bilo fun. Neću snimi sebe. Čisti na vas. Ali sam vidio kauč pa sam teo da ga snimim. Ovaj voz ima gume. Da li se vi sjećate kako sam se ja zvao u srednjoj školi i osnovnoj? Konačno ima smisla. Moje zanimanje kao malo dete dok sam mislio da sam duhovit. U stvari, stvarno. Oh my god, vozima gume. Pari! Oui, oui! Da li kod vas Inception enjoyer? Da. Ne. Ovo je taj most! Da, da. To je taj most, ne vidiš ga? Prošli put smo Gocija rekreirali scenu iz Inceptiona na ovom mostu. Tako da neću sad to opet da radim. Baš mi drago da bar dođem ovde opet. Ovaj most je extremely iconic. Sve kreće cijelo grad ovako se savija preko mene, brate, to želim da doživim. Kako se čini ovaj put u Parizu, kako biste ga cijenili 1 do 10? 10 do 10. 10 do 10, može i 12. Smiješan je kada rekšu jako, brate. Ja ovo ne gledam. 4, brate, šta je ovo? Da znate, ja ovo ne... Da li možeš biti ovoliko overstimulated? Ja ovo ne gledam, da znate, ovo sam meni iskočilo. Bukvalno stojiš pored Eiffelovog tornja. Ovo mi iskočilo. Ja ne mogu. Neka igrica, Family Guy, Subway Surfer i ovdje nešto sa slime. Ovo je zapravo nenormalno. Ko je zapravo zavljeno? U moje vrijeme su meni roditelji kritikali što igram igrice na kompjuteru. Lik pored Eiffelovog tornja gleda 6 TikToka u isto vrijeme. To ne gledam ja, to mi se ono iskočilo. Ja sam... Buraz, scrollao si TikTok i to ti je iskočilo, Buraz. Bukvalno, ja sam slučao tvoje TikTok, to mi se prvo izbacilo. Šta otvoraš TikTok pored Eiffelovog tornja? Slučajno, morao sam da pošaljem poruku mojim roditeljima kako sam ja srećen da sam ovdje. I slučajno se otvorio TikTok i počeo da scrolluješ? Ne, to mi prvo što mi iskočilo. Imam dokaz. Excuse me, where is petrol riding? Oh my god! Jesus, they're on me! Where is petrol riding? Turn right and turn left and look down. Oh, thank you. I sa katakombama smo završili sve želje. Bole je video fudbalski stadion, Goca je plovila rekom kroz centar, Jeca je donekla vidjela hud koji joj je nedostajao, Luka je video najimpresivniji hodnik, a ja još uvijek nisam ni rekao svoju želju. Baš i na ovaj dan sam se i predomišljao kod nje, čak sam hteo možda i da je promenim. Izmišljao sam sporedne mini želje kao što su odigramo stoni tenis pored Eiffelove kule. Bilo mi je glupo da predložim jer je to želja koja je zahtijevala da se suočimo sa mnogo stepenica. Čija je ovo želja bila? Ome da ga sretnem. Imaš nešto protiv stepenica? Ma ne. Biće danas to zanimljiv dan. Siđa, popnemo se, siđa, pa ovo nije dobra stranica. Ajmo opet da siđa da se popnemo. Jeca je hardcore vojvođanin koja vodi samo ravno. I ovdje je sve ravno, samo što je sve ispod zemlje. Ja mogla se žalim, ali ja idem svuda. Ljudi, daj ćete mi ispuniti ovo jednu želju, molim vas. Da. Moje želje je popnemo na vrh Eiffelovog tornja, ali peške. Yeah.
Ma želi da uštedi pare za karte, razumeš i kao... Tako bi bilo krivo, zašto dva dana sve će patiš na stepnicu, a to mi bila žepa nego što smo krenuli. Dobro, ne moraju svi meni to žele, sad ako neće da me podržite, okej. Okay. Ako naš ono ste takvi ne ljudi. Master gaslighter bukvalo. Zato je tec, ti imaš pes, ako hoćeš, ako niješ moju ideju, realno nismo to ispunili 100%, ti možda pesaš moju. Neću, ajde. Regrets 2 minutes later. A ti bukvalno svo vrijeme govoriš kako te bole noge, kako ne možeš da se penješ, ja te snijam tamo. 3 dana. Još se zažalim kad pogrešim stanicu. Znači, I have suicidal thoughts. Bukvalno je 3 puta i da vidimo lifom. Ali ja ne znam i kome se... Kome se dokazuješ? Ne znam, uopšte ne želim. Samo ja odustani. Ja, ali neću, ali ja znam čim uredim 3 stepenice, uopšte sam učin što nisi odšao lifom. Jer ja ne imam kome da se dokažem. A zašto niko drugi nije za odustane? Zašto svi žele se dokažu sebi? Me boli uvo. Pa odustani. Ja želim da radim leg day danas. Šta je s vama ljudima, svi bolesti? Koliko smo radili spratova danas? 11. 11 spratova. Jec, ovo je sve veće i veće. Gledam, evo se spravim, neće mi je muka. Meni suze kreću. Znate koliko puno ljudi čeka u redu, ali u redu ko se penje peško. Ajoj, brad. Ajoj, su mali ljudi kad se penju. Ja znam da možeš. Znam i ja da mogu. Samo pitanje da li, zašto želiš to? Ja bi vidim peške i sve. I ti vidiš peške? Zašto? Znam djeca može. Ooooo, sam moraš da ideš. Pa moram. Mislim, jako je velika Eiffelova tora. Brad, mišlej, skroz gore je Jungkook. Simon i Jungkook igraju Twister. Niko mi ne treba, razumeš? Igraju cijel Simon i BTS Among Us. A ništa mi... Gore, onaj daddy iz Physical 100. O, dem, trčimo. Oh shit, postaje sve veći i veći. Do 4.15. Vidimo se na vrhu. Bro, ovo je lagano. Bam, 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 bam. Easy work. Merci. Ok, crko sam. Baš je naporno. Evo ga, prvi sprat. Ovo nije bilo tako teško, svega mi. Mak, ja sam mislim da će ovo biti mnogo teže. Trebalo mi 6 minuta da se popnem. Pogledajte pogled ljudi. Wow. Iskreno, ovo je baš bilo lagano, iznenadio se. Evo, stižu i ostali, a? 15.32 za 5 minuta. 5 minuta, onda sam ja za 4 minuta. Da. A, si zadovoljan, Luka? Jesam. Tebi nije dobro, a? Dobro mi. Brzo je bilo, brate, ja sam mislim da će mnogo biti sporije. Luka i Goca su stigli za 5 minuta, ja sam za 4. Ja sam mislim da je 6 majke, vjerojatno nisu sinkovani satovi. Za sljedeći sprat ću da tačno tajmujem sa stopericama. Ja niste tajmujem jer sam mislim da će im 15 minuta, opak ono, od prilike. Nisam znala da će biti ono u minute. Iskreno, baš želim da ime. Kako mi ide, baš bolje dupe, vraću se nazad. Idem malo da ih hajpujem. Brate, ovo je lagano. Če vidi koliko sam ušao u kondiciju, ovo je nerealno, brate. Ajmo, jako mi malo ostalo, znaš kako je seti svanjke se popneš. Let's go, let's go, jec, kako se osjećaš? Jesi zaželila? Da. Gledaj, kad se popneš gore, bit će worth it, verujem. Ne, naš koliko jeca malo imaš, to je to. Znači, još zamisliš 3 sprata, maks. Jecu, jecu. Znate, smaraš, samo 26 stepenica do pobede. Ajmo, jecu. To je to, prvi sprat, gledaj, ko rajdera te. Let's go, jecu! Da, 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 da. I jecu, nagrada. Ne vredi. Gledaj pogled. Nije bilo do penjanja na Eiffelov toranj. Gdje go? U prijateljstvo. Koje smo stekli uz put. Tako je. Ovo je ultimate leg day. Ovo je 3,5 evra. 3,5 evra voda. Jeco. 3,5 evra kuta. Jeco. Jeco, jeco. Pardon, merci. Pardon, merci. Već na minuti 15 se usporavam. Kokoš ima. Ovi protesti i muzika. Kad si srećan i kad želiš, ljudi deli sreću tu.
Ajde, brate. O, the root sandstorm! Let's go. Ovo mi je trebalo. Tako mi je malo ostalo. Četiri mi je uzeli 12 sekundi. Ovo ste bili brzi, brate. 5:20. Let's go! Wow, od svaka čas. Na treći sprat se može ići samo liftom. Tako da, uspeli smo i u moje želji. Ali ne svi. Ne još uvek. Čak je sam malo brat prijedala. 40 spratov ima Eiffel Tore. Popeli smo se i ovom izvanično završeno sve želje. Wow! Oooo, vidi ko je došao. Umrla sam. Brat se popeo na Eiffel Tore, igra šak i Subway Surfers u isto vrijeme. Koga to moje oči vide? Let's go, merci! Ima još dosta angle eye. You did it! Baš sponosan na tebe, svaki čast. Aj, izvinije, ti imaš jedan sprat. Oh my god, celebrities, kako znaju da si prime sjeco? Budite jako sretni što ste ispred ove kule. A ne za thumbnail, nego kao radujte se, kao actually. God damn, propustili smo. Ti nisi videla noću? Ne, a ti ja nikad nisam noću. A, da. Carrying me home tonight. Carrying me home tonight. Nikad nisam mislio da ću gledat Messija uživo.